Danas razgovaramo i o javnom nastupu. Šta je sve javni nastup? Javni nastup nije samo nastup na televiziji. Čućemo sada šta sve predstavlja javni nastup, kako da se pripremimo i kako da se izborimo sa strahom od javnog nastupa. O tome razgovaram sa Goranom Gondžom iz Udruženja građana Novi lobi. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo da čujemo šta sve predstavlja javni nastup. Mi nekako svi imamo utisak da je javni nastup samo nastup na televiziji, ali zapravo javni nastup nije samo to. Pa javni nastup je sve. Možemo to slobodno reći. On se najviše vezuje, kao što ste vi rekli, za neki nastup na medijima, konferencijama i nekim drugim skupovima, ali mi slobodno možemo reći da je i razgovor sa prijateljima, odgovaranje na ispitu, prezentovanje neke poslovne ponude, obraćanje kolektivu, takođe jedna vrsta javnog nastupa. Dakle, možemo slobodno da kažemo da je javni nastup sve ono što želimo da predstavimo, kada predstavljamo sebe, naše planove, naše ideje, stavove, našu organizaciju i drugo. Koje veštine treba da posjedujemo da bi taj javni nastup prošao dobro? I to je nešto što se uči svakako vremenom. Tako je. Vi ste sada baš dobru stvar rekli. Javni nastup je veština. I ja ću vam sada dati jedan slikovit primer. To je, na primjer, kao kada vežbate plivanje. Trener vam da neka uputstva i vi uđete u bazen, plivate. Potom uradite analizu, malo ispravljate to, korigujete i trenirate i vežbate u skladu sa vašim ambicijama i željama. Znači, dokle god vi mislite da treba da napredujete, vi dotle vežbate. Javni nastup je veština koja se uči, ona se uči godinama, sastavljena je iz više delova, ali ono što je najbolje, kao i kod svake veštine, to je kada se obuhvati teorija i praksa. Znači, kad savladate i teoriju i onda praktičan deo, kao kod plivanja, vežbate i postanete svaki put sve bolji i bolji. Šta je važno da znamo? Moramo da budemo sigurni u sebe, ali naravno da je normalno. Moramo eto da kažemo da je normalno da se mi bojimo, da imamo strah od javnog nastupa. Tako je, naravna stvar. Najbitnije što se tiče straha, kako pobediti strah od javnog nastupa je priprema. Jedna od priprema je da dođete ranije, na primjer u ovaj studio, da pogledate, da se aklimatizujete, što se kaže, isto tako ako idete na razgovor za posao, idite dan, dva ranije, pogledajte da su prostorije te firme, vidite da vam to bude poznato kad dođete, da vidite da li ima parking mesto, da li je pristupačan ulaz i tako dalje. Znači, kada idete tamo, da budete sigurni gde idete. To je jedan od osnovnih stvari. Ostale stvari su, naravno, da pripremite ono što treba da govorite. Pa i ukoliko malo imate veću tremu, vi možete slobodno da napravite i neke beleške, neće vam niko zameriti, da zapišete ključne reči i da oko njih posle pričate priču, da vam oni daju neku sigurnost. Na koji način da pobedimo tu tremu? Naravno, ta sigurnost nije nešto što se stvara odjednom preko noći, ali kako da naučimo da verujemo u sebe, jer mnogi, evo ja sam imala priliku da kada sam prezentovala nešto na fakultetu, da sam u jednom trenutku blokirala i da sam mislila da je to kraj sveta i kako ću ja jednog dana biti novinar i voditelj i evo, ipak je to moguće. Dakle, kako da radimo na tome da pobedimo svoj strah u smislu da dobijemo tu sigurnost, da iako prvi put, da je normalno da ćemo možda nekad blokirati, ali da radimo na tome da se mi nekako izborimo sa tim i da počnemo da verujemo u sebe. Vi tremu manifestu, kako se manifestovala kod vas, to je u stvari kognitivan način kako se trema manifestovala. Znači, vi ste zaboravili i ono što ste znali. I upravo su te beleške dobar način da vam se to ne desi. Drugi način je kako se manifestuje trema je, na primer, fiziološki. To je znojenje. Dešava vam se znojenje, ruke vam se znoje. To možemo da rešimo tako što ćemo se prikladno, na primjer, obući u studiju. Da nam ne bude toplo, da nam ne bude hladno i tako dalje. A isto tako treba znati da to, ako vam se znoje ruke, da to stvarno niko i ne vidi. I da je to i normalno, zapravo. Tako je, da. I da ono što mi pokažemo, to ljudi vide, da ono što ne pokažemo, ne mogu ni da. Tako je, trema je unutrašnji osjećaj i osim ako ne padnete u nesvest, ljudi neće ni primetiti da imate tremu, tako da možda je vaš osrednji nastup za njih najbolji. Upravo tako, zato što i ne znaju. Kako još da se pripremimo za javni nastup, osim naravno što ste rekli da možemo da imamo beleške kod sebe? Eto, na primjer, kada je javni nastup razgovor za posao, da istražimo možda o toj firmi? Tako je, pa priprema su, da pogledate šta sve firma radi, čime se bavi, da se raspitate ako je neko radio tamo, da dobijete što više informacija. Što više informacija imate, to će vam javni nastup biti sve sigurniji i sigurniji. Vi ćete u stvari biti sigurniji. Jer ako dobro vladate materijom, vi ćete biti samouvereni, a ako ste samouvereni, bit ćete
Koliko je važno da budemo i spontani u tom javnom nastupu, zato što nekad može doći do nekih nepredviđenih okolnosti i ako smo mi pripremljeni i držimo se isključivo onoga što smo mi pripremili, nekad može svakako da se desi nešto nepredviđeno. Tako je, pa spontanost je jako bitna, vi treba da pričate ono što ste naumili da kažete, bez obzira šta se dešava oko vas, da li se sad tu, da li je tu nešto palo u studiju, nije, da li se nešto desilo u firmi, na razgovoru i tako dalje, vi ste došli da ispričate šta imate, držite se toga. Naravno, ne treba naučiti sve na pamet, treba se prilagoditi situaciji kako se razgovor odvija i u skladu sa tim da se ponašate. Vi imate iskustvo da ste držali obuke javnog nastupa, o čemu se radi u saradnji sa američkim kutkom? Tako je, tako. Da. Pa u okviru naše škole društvenog aktivizma jedan segment se bavi i komunikacijskim delom i u okviru njega radimo osnove javnog nastupa. U američkom kutku, to su onako baš bukvalno, kao što i naslov kaže, osnove javnog nastupa, da se mladi malo upoznaju, da nauče nešto pre svega o sebi, da se osveste svoj stav, svoje telo i tako dalje, svoj glas i vežbamo kroz razne forme. Znači, za javni nastup je jako bitna verbalna komunikacija, vokalna komunikacija i neverbalna komunikacija. Verbalna komunikacija su reči koje koristite. Reči koje koristite zavise od vašeg obrazovanja, od onoga kako provodite vaše slobodno vreme, šta čitate, šta gledate na televiziji, s kim se družite. I možemo slobodno reći da je verbalna komunikacija upotreba reči, pravih reči u pravo vreme i na pravo mesto. Vokalna? Vokalna komunikacija je nešto što je najkomplikovanije u javnom nastupu. Ona zahteva pomoć profesorskog kadra, ajde tako da nazovemo, pogotovo deo koji se tiče tehnika glasa. Postoji još deo koji se zove dikcija. Ona takođe zahteva pomoć stručnog kadra. To mogu budu nastavnici srpskog jezika i književnosti ili neki ljudi koji se bave srpskim jezikom. I ja ne bih sad ulazio u elemente kao što su tempo, ton glasa i drugo, ostavio bi to stručnjacima. Ono što mi možemo da koristimo u vokalnoj komunikaciji, to jesu jačina, pa da nešto kažemo malo glasnije ili nešto malo tiše. Zatim brzina, da ubrzamo neke delove koje su nebitne, a kada je nešto bitno, malo usporimo ili naglasimo reč po reč. Takođe, pauza je jako bitna u javnom nastupu i nju treba često koristiti. Zbog čega treba često koristiti pauzu? Pa pauzom možemo da naglasimo one ključne reči. Evo, ja ću sada da iskoristim jednu pauzu, da vam kažem, obratite pažnju na ovo. Čovek razmišlja 800 reči u sekundi, a može da izgovori 120. Što zapravo nismo ni svesni toga. Tako je. I upravo kako mi popunimo tih 680 reči viška, takav će naš javni nastup biti. Toliko ćemo ubedljivi biti prema drugoj strani, prema sagovorniku. Koliko je bitna i ta neverbalna komunikacija? Pa neverbalna komunikacija podržava ono što mi govorimo. Neverbalna komunikacija je kao zvučnik i kao mikrofon na koncertu. Znači, ona pojačava našu poruku. U neverbalnu komunikaciju spadaju stav tela, gestikulacija, pogled, mimika, grimase, dodirivanje i oblačenje. Ja, možemo malo da objasnimo, da prođemo kroz sve te neke delove. Kakav naš stav treba da bude da bismo mi delovali potpuno sigurno u sebe? Pa naš stav treba bude dobrostojeći, kao i što je svako dobrostojeći. Svako želi da bude dobrostojeći, tako i stav u javnom nastupu treba da bude dobrostojeći. To znači noge u širini ramena, ispravljen, sa rukama iznad pojasa, malo glava podignuta i to je to. Dalje, šta ste još naveli da je to malo objasnimo, da možda plastično nekako objasnimo? Tako je, gestikulacija treba da bude umerena, znači ne treba sad nešto puno mahati rukama, ali svakako treba podržati ono što pričamo, pa na primjer ako kažemo obratite pažnju, bilo bi dobro da podignemo prst, to će zainteresovati ljude i tako dalje. Ima puno literature, mnogo knjiga je napisano o neverbalnoj komunikaciji, a preporučujem gledalcima da odu do prve knjižare i da uzmu. Koliko je važno gledanje u oči? Sada, dobro, ako mi držimo prezentaciju, na primjer, ne možemo sve ljude gledati u oči koliko ih je tu u toj sali, ali kada smo na razgovoru za posao ili kad ispred sebe imamo dvoje, troje njih, koliko je važno da održavamo taj kontakt očima? To je dobro pitanje i to je dosta važno. Tu ćemo se setiti tehnike svetionika koja nam kaže da
kao i što svetionik ide od leva ka desno, tako i mi treba da se podjednako obraćamo svima u publici. Naravno, ukoliko smo na razgovoru za posao, primeti se odmah koja je osoba najvažnija, najviše ćemo se njoj obraćati, ali moramo da ispoštujemo i osobe sa leve i sa desne strane i da se njima obratimo. Međutim, to nije tako jednostavno uvek. Kada se bojimo, kada imamo strah od tog razgovora ili od te prezentacije, zavisi šta je u pitanju, i imamo strah, zbunimo se kada gledamo nekog u oči, to nas totalno, u potpunosti možda nas omete. Pa ja bi se malo tu nadovezao, sve je jednostavno, ali nije lako. Znači, jednostavno je ovo, vi dobijete ta neka uputstva i sve do vas, vežbate u skladu sa vašim ambicijama, tako ćete i napredovati. Znači, ako želite da postanete novinarka, kao što ste vi želeli, vi ste prebrodili sve krize i sve nedaće na tom putu. Koliko je važno raditi na tome od detinjstva, odnosno još u osnovnoj školi? E, to je dobro pitanje, ja mislim da je to pitanje za neku drugu emisiju, odnosno to pitanje zahteva posebnu emisiju. Mi iz ovog razgovora smo mogli da zaključimo da je javni nastup bitan za naš život uopšte i za sve ono što će nam se dešavati u životu. I pravo je pitanje zašto javnog nastupa i komunikacije nema više u programima srednjih i osnovnih škola. Možda kroz neke da se deca odvaže, odnosno da ih profesori zapravo navode na to da drže neke prezentacije, da drže predavanja, timski rad, možda da prvo zajedno nastupe ispred svojih drugara, drugih učenika. Je li to možda jedan od načina? Sigurno, svakako bi to bilo jedno od boljih rešenja. Također u vrtiću i kada su predstave, kada nastupamo pred drugima, koliko je to važno? Pa eto, vidite, zanimljivo da u vrtiću ima predstava i da deca uopšte nemaju tremu, ili deca izađu i pričaju. E, tek onda kasnije postajemo svesni toga. Tek kasnije postajemo svesni, da mi naše strahove razvijamo kako starimo. Hvala vam puno što ste bili sa nama ovog jutra. Hvala i vama.